I dobrodošli na Splash kanal, u današnjem klipu igramo Outlast. S vama su Rale, Mići i Dulja. Krećem. Znači, trenutno najstrašnija horror igrica. I sada vidit ćemo šta se radi. A moramo malo da se čekamo. Igramo je prvi put, inače ne znamo mi ni o čemu šta se radi. Ej, počinjamo. Evo nekriš. Znači, vozimo se. Valjda neće odmah nešto nam uzeti. Dosta je cool ovo što možemo da krećemo kameru, da gledamo sa strane. To su lepo odradili. Znači idemo nekim putevima. Izgleda neku horror kuću, ne znam ništa je. Da, ja sam gledao trailer, to je kao neka bolnica nekih ljudi koji su mentalno zaostali i obolili. I sad ćemo da vidimo šta će se desiti tamo. Ajmo na gazi malo, gaz vratimo. Ajmo, ajmo gaz, vozati gaz. U ludnicu. Znači, da. Tako, lepo su rekao. Ne valja. Ajmo, krećemo se, Rickers. I možda će biti ovo veoma strašne igrice. Znači. Gledaj da li možda izađeš s kola. Znači... Evo, povukli smo ručno, izpuče smo kola. Aha, imamo kameru, baterije i kao fastikla neka. Ano, mrzimo se ovdje čitati muziku. To, znači ako hoćete da čitate, pozirate klip, pa pročitate sve lepo. I krećemo. I krećemo sve. Ovo što možemo da snimamo. Aha, imaš i zoom. A, troše nam se baterije u gornji gdje smo gledali. Znači, baterije, imamo night vision, koju aktiviramo na slovo... F, lagaj. E, koliko se mi čini? Čini. Uđi u ovu kuću. Znači, možeš to, slobodno uđiš u to. Ajmo, dobili smo zadatak. Znači, na tab, and... Ajde. Ima ovdje nešto. Sve što možete da skupite, uzimite uvijek da vam koriste. Znači, baterije, sve koje nalazite, bit će vam potrebne. Za kamere. Mislim da na shift trčite ili tako ne. To je ovo. Nema još da snimiš. Ne, kamera. A možda ko se trči ili mora da se hoda? A, evo, shift trči. Aha, trči. Znači... A, vidio sam neku gore. Aha. Ček, prolazi, evo ga. Znači, C trvo levi. I nastavljamo. Znači za sad nam ništa nije zaklju, probat ćemo uđemo ovdje. Ne može. Ne može. Nemoj da padaš, izgubit ćeš health i dosta. O, penjamo se. Sada, vjerovatno će tek kad upadnemo u bolnicu početi neki strašni delovi, za sad smo sigurni. Počne neka strašna muzika. Da čak ima i mali neki dead run. Možda imamo da igramo bez zvuka. Aha, prosim. Penjim se. E, sada po... Pa, night vision, pa. Lele. Ja se iskreno već plašim ovde. Ima neko... Ne. Možda ima neko u sobi tamo. Stvarno, stvarno. Onako brzo otvori. Tako. Lele. Daj lak se dira. Wow. Čovjek kao neka mentalna bolnica, to su neke kao kutije, nešto. Sve se otelo kontroli, znači sve je uništeno. Gledaj se vrata da li ima, dobro. Nemo. Gledaj neku bateriju da li možda uzmiš nešto. Dobro, znači nema ništa. Nastavljamo, ajde. Ali sve goro, goreg. E, dokumenti. Kako? Ne verujem da je to nešto baš bitno. Čitam. Dobro, pusti. Nećemo. Ooo, zaključeno. Pametni zombi. Hele. Pensi gore.
Ovdje su sigurno. Da sad. Znači, od ovih trebamo da bežimo. Znači ovo je kao neka ventilacija, nešto. Pa, možda crkneš, tako nešto, ne. Aha, saving. Aha, saving, znači dobro smo otišli dobrim putem, ništa nismo prešli. Da li možemo otvoriti, ne. Stvarno su vrata. Mislim da trebamo da pre... A, ulazim ovdje. E kao neka biblioteka. Šta? Igrate na svoju odgovornost. Znači, ko ima problema sa, ne znam, epilepsijom, ne znam, šta. Ne bih vam preporučio. Ne bih te da igrate. Počela je strašna muzika. O, živo. They killed us. Azbena. Ovo je jednoga, jednoga, beži, beži. Ne, ne, ne. Čekaj, čekaj, ne, ne me te vidi. Probaj da protrčiš nam tako nešto. Idemo desno, pa ne ti viš. Nemoj da sleđi da ti dođe. Desno. Ne, prvo pravilo nikad se ne okrećete nas. Znači, šta je za vas, to zastavljate iza sebe. Ti ušli smo u klonju. Yeah. Oho, baterija. Baterija. To će vam dobrodošći, znači, verite. Na R, punite baterije ponovo. Jer daj, to sad toliko bitno, da već što je. Olako. Znači, idemo. Mislim da trebamo da uđemo u ona vrata kroz koje je prošao ni zombi. Znači, tu gdje smo. Da, ali tako nas on čeka u zamku neku, tako nešto. Ne. Znači, cepamo, pravo. Ne, ne može. To možemo, možemo. Može, može. Oh my god. Šta se dešava? Le, mrtvi smo gotovi. Ne. Možda sve ovo trebalo da se desi? Ne. Dobre, dobre, dobre. Dobre. Živi smo. Znači, ovo je sve cilj. Igrati. O, si ružan, bre. Ružan je malo, moj bre. Aha, on gleda sad što smo mi snimili sve. Pametno za zombi. Nije zombi. Da, mutant. To su sve kao neki eksperimenti koji su oteli kontrolu, tako nešto. I nastavljeno. Znači... Znači sve da kaže da. Znači, novi zadatak, trebamo da pobegnemo odavde, što je logično. Imamo na tab da vidimo... Na desu, da imamo su, nesu tu. Ne, iza tebe imaš neke žetke. Tam, tam, tu, pravo. Da, da, da. Aha, to je lift kao neki. A, bicikla, kolica. Kolica za... Možemo da se vozimo možda. Ajde se, e? Soba za hakera. Ajde, ću ti da igraš, imaš najveću srču. Ajde. Oho, podobniki, možemo tu uđemo. Ne, ne, ne. Vraćamo se. Ne može ih da... Znači, dođemo. Ovo ne trebate da igrate uveče. Ja bre ne mogu da zaspi posle, ne veze. Jel? Znači, upali smo. E, baterija neka, šta isto tebi, šta isto tebi, šta isto tebi, dole, dole. Ovdje je bitno sve što. Sve što vidite da se onako, kao svetlo plavo sija, svetluca, uzimite, to su baterije i vredice. Aha, znači... Znači vam vreme ništa, ugrem. Aha, evo ga... Dobro, ovo je mrtav, ovo je... A šta, ako izleti? Ne, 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 možete to malo pa sam bez zaključena. Strength. Ovako, mogu će da izleti, ne, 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 ja se prašam, ima da izleti, verite mi. Dobro, prašam, prašam. Ma brevi. Osobi. Stovi su normalni. Ćao. Ovi gledaju FIFA svjetsko prvenstvo futbol. Sporiš. A ok, igra Brazil, vam? Ne. Padamo. Ono sve to neki kluška neki. Na dobro smo putu. Aha, tihard. Stabilizaciju. Ne, isti put, isti put. Isti put, već. E, ušli smo, ušli.
Sad, verovatno trebamo da prođemo kroz... Ne, ne, vraćamo se dole, onaj pod... Probi dole, da, da, gdje ona voda, curva, tamo kod... Kod lifta dole. Treba desno od lifta, ide tamo lift, pa dole. Cepi, cepi. E, se tu. Tu, tu. Mislim da tu imala ono kao za karticu, da bi se čilo. Jesi, ne. To desno nije stalo, desno? Ne, nije, nije. Aha, e, to onda. Sad? Ne, ne. Možda za lift kartice, pa je to? Gdje treba? Što misliš, gdje treba se ide? A? Stani što kaže. Da treba radimo. Onda... A gdje treba ima? Treba da nađemo neka kao... Vrata koja je za tebi u... Skjuri. Baš dolje. Ne, ovdje smo bili. A, bili smo, bili smo. Treba da nađemo neko mjesto gdje... Uvijek tamo gdje su kompjuter, možda to negdje. A, nema tu nite suđe. S desne strane, pa desne. E, ovdje nismo bili. Oho. Ovo ne valja. Zove, možda gledamo iza sve. Ne okreći, ne okreći iza. Samo pravo, pravo, pravo. Cepi, gavir, piše eki. Ne, ne, ne. Ne možeš doći, ne možeš. Prati ključ. Okreći, okreći. Desno, desno. Tvarno su. Tu u sobi nešto. E, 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 svetli, svetli nešto. Dobro je. Ne, ti se vrati, tamo kod ono. Ne, trebamo dužom. Treba dužom nešto. To je zaključeno. Proverit ćemo svako vrati. E, ovdje te. E, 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 našli smo. Što sad trebamo? Znači tastatura. Da. Jer mi smo sad neki hakeri. Šta je ovo? Daj, daj. Dobro, sejim, ovo je trebalo da se desi. Sad smo ugasili... Znači, možemo mi... A projde, da, možda se uđe ovaj ovaj... Hajde da lopi! Da, da, to, to. Kako si? Dobro, dobro. Evo ga. Tako je? Dobro, dobro. Ne, isključiš tako. Ne, ne, ne. Drošimo bukeri. Ovo, vaj. Hajde izdajte mu. Kakav dragan debeljan, bro. E, lele. A, otvara, otvara. Mrtvi smo više. Ne, ne, ne. Evo, luki. Dobro. Možemo mi neko se bijemo protiv ovih? Ne, mislim da je cijelj igrice da samo se braniš i da bežeš i da otkrivaš nešto. Ajde. Dobre, dobre. Još malo, još malo. Ne, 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 ne. Dobre. Nemoj, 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 možda. Znači ovdje prekidamo, nadam se da smo se bar malo zabavili, zanimljive igrice u svakom slučaju, vredi pogledati i malo igrati. I vidimo se sljedeći put.